Javno preduzeće Kikinda u 2016. godini ostvarilo je prihode od 411 miliona dinara, od čega je 250 miliona iz delatnosti vodosnabdevanja i odvođenja otpadnih voda. Kako je istakao direktor Danilo Furundžić, 20% od ukupnih prihoda utrošeno je na investicije. Samu dobit koju prijavljamo ove godine je znatno manjila, 2 miliona, ali to je upravo zato što smo gledali da sve pare što zaradimo, potrošimo i vratimo u poboljšanje poslovanja. Ove godine investicije su sve, pre svega, bile tercijalnog karaktera i služili su na unapređenje poslovanja da bi mogli sledeće godine da imamo kontinuirane prihode. Dakle, ove godine u pogledu tih, može se reći, mekih investicija, najviše smo ulagali u samo poslovanje, u pogledu procedura radnih, u pogledu opremanja ljudstva, da bi brže i bolje radilo na terenu, u pogledu kontrole samog rada, dakle, kako kontrole evidencije radnih vremena, kontrole sigurnosti objekata svih naših sistema i dosta smo ulagali u IT, pre svega u pogledu evidencije kvarova i digitalizacije mreže. Tokom ove godine zamenjen je kilometar vodovodne mreže na više lokacija u gradu, a u 6 seoskih mesnih zajednica urađena je automatizacija bunara za hlorisanje pijaće vode, koji su doprineli da se bakteriološka neispravnost vode za piće sa 25% poboljša i sada je 7%. Zamenjeno je i 3000 vodomera u domaćinstvima, sa čime će se nastaviti i u narednoj godini. Velike investicije predstoje u 2017. Bitna stvar vezana za investicije, te tvrde koje planiramo sledeće godine, jeste da će to da bude podeljeno u dve grupe, te investicije na mreži do 500 metara koje ćemo mi raditi samostalno i sve investicije na zameni cevi preko 500 metara biće dodeljene privatnom sektoru, zato što oni to rade dosta jeftinije nego mi. U toku je razrada glavnih projekata za izgradnju fabrike vode. Mi smo usvojili tehnologiju, potpisali ugovor sa nemačkim, sa programom što vodi KfW banka. Na njima je sad, lopta je sad na njihovom terenu, u pogledu, oni sad trebaju da finansiraju izradu glavnog projekta, koji posle treba da bude prihvaćen i overan sa naše strane. Mi sad radimo upravo sve na tim pratećim delatnostima koje su do nas. Dakle, da uredimo tu naplatu, da uredimo te kvarove, da napravimo tu podlogu za projekte koje mi treba da uradimo da bi oni mogli da montiraju fabriku na mestu na kom su predvideli. Tako da ja očekujem ono što sam i ranije rekao, da od 2019. da taj posao bude završen. Ulaganja će se nastaviti u automatizaciju bunara za hlorisanje vode u selima u kojima ih nema. Biće u pogledu nekih 5 km mreže koje ćemo da u samom gradu uradimo u sopstvenoj reži uz kolaboraciju sa privatnim sektorom. Što se tiče većih investicija pijaca, koje ste već pomenuli, isto tako imamo potpisan dogovor sa agencijom razvojnom za razvoj Srbije oko projekta D2. Blok D2 je napušteno gradilište u mikronaselju gde je trebalo da se radi socijalno stanovanje i mi smo obnovili, smatrali smo da nije potrebno novi objekat raditi u centru grada, već tu lokaciju treba ostaviti za neku komercijalni deo i ta sredstva i delatnost u pogledu razvoja stambenog fonda Kikinde smo prebacili na D2 i iskreno se nadam da sledeće godine, ako nam budu odobrena sredstva od strane Republike, da ćemo ući u projekat izgradnje novog stambenog objekta. U javnom preduzeću Kikinda zaposleno je 115 radnika i u 2016. godini uvedene su tri nove delatnosti – parking, građevinsko-zanatski radovi i IT sektor. U narednoj godini planiraju se prihodi od oko 430 miliona dinara.